ono što je čudno, što je recimo NATO bombardovanje je uvod u američki poraz. Mi, naša propaganda je tvrdila da smo pobedili, što je naravno bilo glupo, ali na dugu stazu su Amerikanci izgubili. Zašto je to tako? Što su se oni navadili posle 99. da veruju da može da se neka zemlja pokori sa bombardovanjem. I probali su to u Iraku i Afganistanu i nisu jedli ništa. Prema tome, olaka pobeda 99. je posle koštala najskupljeg poraza, recimo afganistanski i irački rat su koštali milijardu dolara dnevno. Tako da ovih naših 30-40 milijardi što su nam skršili, to smo ih častili. Tako da, mi smo, kao i u mnogim slučajima, bili peta oko i prvi kukuriče. I na dugu stazu, rat 99. će biti prva borba protiv američke hegemonije. Gde je, naravno, prvi, kao i 27. marta ovih dana, obeležio 80 godina 27. marta, što je potpuno ludo. 20. marta to samo ludaci mogu da urade, da vi napadnete najveću silu na svetu, kao što je Hitlera Nemačke, i da izrađete Hitlera. Ali nama je nacionalni junak Kraljević Marko, a ne Tuta Bugarin. To je problem. Znači, nije baš Kraljević Marko najnormalniji, ali nismo ni mi. Tako da, znači, u situacijama kada biramo između prkosa i klečanja, mi biramo prkos. Da li je to glupo? Ko bi ga znao? I uvek biramo prkos. I takav nam je priroda. Sad, otkud znam? Svi kažu kako su Bugari uvek se predaju, gubici drugog svjetskog rata minimalni. Ok, ja vrlo volim Bugare, ali mi nismo Bugari. Nažalost.